Da li se menja politika Lige socijaldemokrata Vojvodine činjenicom da liderstvo u stranci koju je osnovao prepušta nasledniku Bojanu Kostrešu? Da li raskid saradnje sa SNS-om u Novom Sadu ima veze sa promenom na čelu ove stranke? Da li ona postaje više proevropska, ako je to uopšte moguće, ili je u pitanju samo taktički zaokret? Da li se nešto menja u politici Lige socijaldemokrata Vojvodine prema Kosovu, agresiji Rusije prema susednoj zemlji Ukrajini? Da li će se promeniti stav prema Vučićevoj administraciji i u kom pravcu? I šta će biti sa politikom prema Vojvodini? Da li je zadovoljan što su dva čoveka sa liste koje je Liga podržala na prošlim izborima ušla u Skupštinu Srbije, a jedan čak postao i ministar u trećoj vladi Ane Brnabić? Nenad Čanak je naš gost. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli. Kako je biti običan član? Danas ste samo običan član Lige. Posle 23 godine, je li tako? 32. 32, ja. 32, jeste. 32 godine, 4 meseca i 5 dana. E, kad smo već kod toga, to je duže nego što je Milo Đukanović predsednik DPS-a. On je od 98. To je otprilike, ko su vam parnjaci bili? Šešelj i Drašković. Šešelj je manje. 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 Drašković, Rasim Ljajić. Da, i Rasim Ljajić. A nije Rasim Ljajić bio predsednik stranke Sulejmana? Ja, jeste. Drašković, jer SPS, recimo, je osnovan posle Lige socijaldemokrata. Mi smo osnovani 14. jula 1990. godine. I eto, do juče sam bio predsednik. I mogu reći da sam izuzetno zadovoljan. Izuzetno sam zadovoljan pre svega zbog toga što je stranka uspela da opstane 30, kažem, eto, više od 32 godine. Uspela da juče na kongresu, na kome je bilo 380 delegata, ako sam ja dobro ispratio, na kongresu je među delegatima bilo dosta ljudi koji su deca naših članova koji su se upoznali u stranci. Što je ovako jedan divljiv podatak. Prezadovoljan sam što smo uspeli da u ovih 32 godine zadržimo pitanje decentralizacije i demokratizacije Srbije, nadnacionalnu građansku opciju kao živu na prostoru na kome delujemo i u krajnjoj liniji najčešće pitanje koje dobijam je zašto baš sada? A moje pitanje je a kad? Kad, kad više aman zaman? Jer sam, znate, to ovako izgleda kao da, ne znam, je u Srbiji, ako si, ne znam, otišao sa neke funkcije, bilo kako, mora da si oteran. Jer to je otprilike, dok si živ, to sad moraš to da teraš i tako da je. Umesto da se shvati da, kako kažem, postoje životna doba za pojedine stvari. Od 31. godine, evo, do 63. sam bio tu, pa ma ljudi, nemojte, pa nekako... A je moguće da je 30 godina prošlo? 32. 32. I to je ono što je zastrašujuće, gde čovjek shvati da, pre svega, mnogo više znam, naravno, nego što sam znao kada sam u to ulazio, jer tada sam vrlo svečano ne znao ništa. Sam bio potpuno, kada sam bio član Saveza komunista, pa da kažeš da sam bar neko ideju u policiju. Tada se sećam samo s televizije. Ba da, to sam ja, ono samo smatrao da treba se pobunimo i tu se završavao. Kad je osnovana stranka i kad si postao predsednik, postojala je Socijalistička republika Jugoslavije. Socijalistička federativna republika Jugoslavije. Pa onda SRJ, ova Savezna republika Jugoslavije. Pa Srbija i Crna Gora. Zajednica Srbija i Crna Gora. I evo sada Republika Srbija. Četiri države. Pet ratova je prošlo. I hiljadu situacija različitih. A je bilo u stranci otpora? Nemoj, Nenade. Jeste. Ipak stranka zavisi mnogo i od lidera. Pa znam, ali mada i od rezultata izbora. Hoće to da pomogne. Hoće to da pomogne. Ja čak i da odmogne. Da. U svom slučaju,
nemam ja tu nikakav problem, zato što prvo ja ne idem nigde iz stranke. To nije nikako iznuđena stvar, pa sad nešto svađa, pa drama i tako. Ja ne znam da li znate, možda će biti interesantno vaši gledalci, kakav je izborni sistem u Ligi socijaldemokrata Vojvodine. Bira se među neograničeno kandidata 11 članova predsjedništva. Pa onda među tih 11 članova predsjedništva 4 koja dobiju najviše glasova su kandidati za predsjednika. A zašto baš 4? Zato što ima i predsjednik i 3 potpredsjednika. Aha. E, i onda 4 koja dobiju najviše glasova idu u, što bi rekli, drugi krug. Ovih 11 koji su izabrani su predsjedništvo, 4 su predsjednik i 3 potpredsjednika. Ima se između njih glasanjem tajnim bira predsjednik. Tako da, hoću da kažem, mi imamo najširu moguću bazu ljudi koji mogu da zauzmu bilo koju poziciju. A još da ostanemo malo na toj istoriji. Kad pogledamo istoriju ovih 30 i... Vi se dobro znate, nemoj sad celu istoriju da ispričaš. Godina više stranačija, obnove više partijskog, mada formalno posle 2000-te možemo da kažemo da je to stvarno. To, koliko je bilo mirnih promjena predsjednika stranke bez pravljenja nove stranke onih koji su izgubili. Čak i kad je Đinđić, čini mi se, pobedio Mićuna, Mićun je... On je napravio taj demokratski centar. Tako je. Građanski savez. Ne, demokratski centar. Ne. Mirna promjena predsjednika od Vesne Pešić ka Goranu Svilanoviću. Da. To je jedini što ja pamtim. Ne kažem da je to možda je kod Mađara bilo ili... Da, ali to je nažalost nije ni tamo bilo baš, Bog znam kako, mirno. Ne znam to baš. Ja znam. Ali kako god bilo, mislim da je suština priče u tome da te mirne promjene, aj mirne promjene, mirna promjena, ne promjena, nema nikakve svrhe ako smo mi osnovali Ligu socijaldemokrata da sada uzmemo i kao sad ja rodio, ja ubio, kao sad ćemo da sačekamo dok ona ne nestane, a nestala bi sigurno ako se ne bi menjala, ako ne bi se zanavljali kadrovi, ako ne bi došao do toga da se nešto uradi. Primjer radi, pogled na određene stvari, jer je pitanje bilo i kakva će biti politika u budućnosti. Sasvim sigurno odnos prema Vojvodini, odnos prema decentralizaciji i tako dalje, neće se menjati. To nema šta, to je u korenu stranke. E sad, u taktičkom smislu, pitanje da li ići u nekakvu saradnju sa Srpskom naprednom strankom ili ne. To smo postavili kao pitanje, izvini, zato što je Kostreš rekao da će se raskinuti koaliciju u Novom Sadu. Da. On ide za tim da napravi otklon od Srpske napredne stranke. Jel vi to podržavate? Pa evo šta je, ja sam kada je bilo to pitanje glasao protiv ulaska na gradskom nivou u tu tehničku koaliciju. Gde je ona, kad kažem tehnička, to nije nikakva, kako kažem, eufemizam ili šta tako. Mi smo vodili svoju potpuno nezavisnu politiku. Mi smo, ne znam, imali smo situaciju da razapnemo preko čitave fasade, zgrade naše, gde su nam prostorije, baner sa natpisom Ratko Mladić je ratni zločinac, recimo. Pa da se okupljaju, ne znam, protivnici koji su onda, ne znam, skinuli taj baner, pa je tu malo došlo do ne znam kakvih incidenata. Mi smo dana kada je počela agresija Rusije na Ukrajinu, istakli ukrajinsku zastavu na našu stranku koja stoji dan danas, ko što je potpuno suprotno ovim politici SNS-a i tako da. Međutim, jer to su političke stvari. A ovo što mi radimo u gradu Novom Sadu je pitanje bukvalno, ne znam, konkretno vodovode i kanalizacije. E sad vi meni recite, da li vodovod i kanalizacija, gde pre nego što smo preuzeli odgovornost, je neka grupa to vodila, koji su osveštavali vodu u vodovod. Pazi, osveštavali vodu.
Pa su onda, zahvaljujući njima, prvi put, i nadam se jedini u istoriji, su ispirane klozetske šolje svetom vodicom. Pa dajte ljudi, ajde malo poštovanja za bilo šta, mislim. Kako da vam kažem? E, kad smo mi to uzeli, pa krenuli da se bavimo time i napravili od vodovode i kanalizacije najuspešnije preduzeće u gradu Novom Sadu. I dalje. Da. Pojenta je ta da na jedan put vi dođete u poziciju da kao, ne, vi ste se to slizali sa naprednjacima držnete. Krenu ljudi, pa voda je u pitanju, nije u pitanju, ne znam, kakva politika, jer nikad, jeste vi primetili neki zaokret u politici, jer smo mi nešto čutali o nečemu ili nismo postupali. Ne. Molim lepo. E sad, ja sam lično bio vrlo skeptičan prema tome, ali gradski odbor je doneo tu odluku. A bio si skeptičan zbog mogućih političkih posledica? Apsolutno, pa meni je potpuno jasno, vidi, da onog momenta kada ti daš mogućnost da se tebi vezuje ime za njih, što je bizarno, zato što, ne znam, oni koji su najžešći kritičari Lige zbog toga su bili u vlasti, recimo, i u istom tom Novom Sadu, sa, recimo, SPS-om. Pa kao to, eto, nema veze. Pa čekaj, mislim, ajde malo principijelnosti. Međutim, politika je takva nauka, da, što bi rekli, nije istina što je istina, nego je istina što je percepcija. Da. I ja sam zbog te percepcije, i time ću završiti, ja sam zbog te percepcije shvatio da glavne primedbe na Ligu socijaldemokrata Vojvodine u 32-godišnjem radu su nekoliko incidenata koje sam napravio za 32 godine. Pazi, za 32 godine. Ni jednu finansijsku aferu, ni jednu zloupotrebu vlasti, ni jedan skandal tog tipa. A obnašao si, što bi rekli Hrvati, funkcije kao što je bivalo predsednik Skupštine u Vojvodini. Ali ništa nije, za mnom nema ni jednog traga toga tipa i jednostavno dođeš u poziciju da ne znam, ja sam ispao najgori, ne znam, sileđija na svetu, zato što smo išamarali nekog magarca u kafani, zato što mi je maltretirao i uznemiravao sinovicu. Pa mislim, svakoga dana... To je razumljivo. U zemlji Srbiji imaš takvi situacija milion. Nijedna teža povreda, ništa, mislim, kakar. Jedan deo folklora, kako da kažem. Okej. Ja sam zbog toga, pazite, jedini čovek u ovoj zemlji, jedini, koji je sutra dan podneo ostavku na mesto narodnog poslanika. Zašto nisam hteo da se slučajno nekom ne padne na pamet da pita da li ću se pozvati na imunitet. A pogledajte koliko se ljudi pozivalo na imunitete zbog raznih svinjarija. To je jedna stvar. Druga stvar, vozio sam, zamisli, motorne sanke kroz centar Novog Sada. A niko nije pitao kako si mogao da vodiš motorne sanke. Se raskaznili, nisu. Se raskaznili. Jesu, kako ne, zbog teranja motornog vozila kroz pešačku zonu. Ali moje pitanje je potpuno logično glasilo. Ako sam ja terao motorne sanke, moralo je biti snega. Je li tako? Ako je bilo snega, onda je to elementarna nepogoda. Ja sam čovjek hrom, ja ne mogu da... Zakon važi i kad pada sneg. Bravo. Što znači da u slučaju, ne daj Bože, poplave, niko ne bi smio motornim čamcem da uđe u centar grada. Je li tako? Izvijem se. Ali onda dođeš u poziciju... Mogao bi da bude kažnjen, ali ne bi bio kažnjen. Znam. Ali ja govorim samo o tome da su to moji najveći gresi za 32 godine. 4 države. Da. Za vanredna stanja, za ubistvo premijera, za ratove kroz koje sam vodio ove demonstracije. Desetine i desetine hiljada ljudi su mi bile na demonstracijama, nikad jedan šamar nije pao. Nikad jedan prozor nije razbijen. Nikako tuča s policijom, nema toga. Nego danas imaš ove junoše koji hoće da budu opozicija, onda uzmu, gađaju kamenje, dobro, ljudi došli, policajci rade svoj posao, ovi uzmu, gađaju i kamenjem, poliju farbom, i onda kad policija se štiti, pazi, onda oni kao, evo brutalnost policije, evo užas, evo teror, evo držina. Pa kako to da smo mi kod Miloševića, koji je bio poznat pod jednim tako nežnim nadimkom Balkanski kasapin, smo uspevali da nikada
ne dođemo u konflikt sa policijom. Nikad. U Novom Sadu. Govorim u Novom Sadu, ne, ne pričam o Beogradu. Beograd je druga stvar. U Novom Sadu nikad nije bilo konflikta s policijom. Čovjek koji me je hapsio, pokojni gospodin Krstić, je Stevo Krstić. Čovjek me je hapsio redovno, redovnoj bazi. Je posle na našu preporuku bio kandidat za šefa policije u Novom Sadu. Zašto ako se tako ponašao... Je prošao? Jeste. I on je bio u VD stanju do duše, ali 4 godine. Zašto? Zato što ako je se tako ponašao prema nama, kad smo bili opozicija, sa punim profesionalizmom i to, pa onda... Ponašat će se prema ovom glasačima. Zorane, dozvoli sad malo, uzeo si Banak, bre, pa ja razumem da je gospodin Čanak tvoj veliki prijatelj, ali gospodin Čanak će mi dozvoliti da ja postavim neko pitanje. Interesuje me, da li se zbog nekog svog poteza u ovih 32 godine političkog kajete, da li nešto niste dovršili što ste hteli, da li ima neka ideja koju niste ostvarili? Ništa nije završeno. Ništa nije dovršeno, ali nijedna generacija nema tu privilegiju da završi posao koji je počeo. Ne treba zaboraviti da se niko nije odmarao u hladu drveta koje je posadio. To je tačno. I to je upravo cela priča. Nemam ja tu nikakav žal za tim. S druge strane, biologija je vrlo jasna. Procesi politički su duži od ljudskih života i zato jednostavno ja sa nekakve funkcije nekoga ko odlučuje, jer predsjednik Lige ima velika ovlaštenja. Sa te pozicije sam shvatio da je vreme da se pomerim na poziciju nekoga ko, ako me pitaju, ću dati savjet. Jer iskustvo 32-godišnje i sve to može da bude korisno mojoj stranci. Nisam ja ništa tu u problemu, kako ga kažem. Jer ljudi od toga prave fetiš. Jer se, znaš ko se otima za funkcije? Oni koji znaju da ih nisu zaslužili. Jer ti koji znaju da ih nisu zaslužili, znaju da ako jednom odu više ne mogu da se vrate. Oni koji su sticajem nesrećnih okolnosti istorijskih došli u poziciju da nešto, pa je polete ovog malog, Dritana Bazovića. Pa to ima izraz u Vojvodini, znate, kihirez. Znate što je kihirez? Kihirez. Da boliste da sam i ja Vojvodin. Znam šta je kihirez. E, odlično, kihirez. Znaš ti šta je kihirez? Znam, kako ne znam, nije to samo u Vojvodini, to se kaže i u Srbiji. Ja samo kažem, ne znam. E, znam kako je kihirez. U Šumadiji. I ti kad vidiš kihireza, kako se ono pauniše tamo i ono o sebi ima nevjerovatno dobro mišljenje, ko je došao do toga da ga da privlači žensku pažnju na funkciju i jede na potpis i da mu je to ono ideal u životu. Pa nije valjda da jede na potpis. Pa nego na što će da jede? Ček. Palani se Abazović. U kakvom... Nemoj da završi misao čovjek. Ja samo hoj. Tako je. Da završi misao. A ti bi sve da zaštitiš ovoga... Jok, bre, imam pitanja za tebe. Pa imamo mi dosta pitanja. U kakvom stanju ostavljaš ligu nasledniku obzirom na, uslovno rečeno, svakako neuspehe na prošlim izborima ili pretprošlim. I prošlim i pretprošlim. I što sad, govorim o smanjenju broja glasača. Da, u vrlo lošem stanju. U vrlo lošem stanju, iz jednostavnog razloga što je trećina naših članova pomrlo. Trećina. Što, opet, tako... Čekaj, kakav je to argument? Pomrlo, mislite na... Kako misliš? Fizički pomrlo. Pa, zamisli koliko je pomrlo članova SPS. Znam, ali SPS ima jedan drugi koncept, ili SRNS. Oni imaju koncept regrutovanja ljudi koji se privlače potencijalnim benefitima, koristima koje mogu imati iz članstva te stranke. Uz članstva u Ligi socijaldemokrata Vojvodine uglavnom ne može imati koristi. Nego možeš da uđeš zato što ne možeš da izdržiš nepravdu. Tako smo se formirali. Trećina članova nam je pomrlo. Trećina članova nam se iselilo. Zato su to ljudi koji jednostavno više nisu uspevali. Ovi su stari, ovi su mlađi. Tako je. Hoću samo da kažem da je to. Jedan broj ljudi se pasivizirao. Iz jednostavnog razloga što im nije, što, znaš, i vrlo uporni ljudi kažu, pa daj, razumijem ja vas, ali treba živeti. Jer život prođe, 32 godine. Život prođe.
A Liga nije stranka koja sad, kao, e sad ti učlani kod nas, pa onda možeš da dobiješ, ne znam, ovakve, onakve koncesije na ovo ili on. Ne može. To kod nas ne može. Tako da, u tom smislu... A koliko je onih kojima se nije dopalo koketiranje s Vučićem, bilo to stvarnosti ili iluzije? Puno. Puno, zato što je to posljedica uporne kampanje i to opozicionih, navodno opozicionih stranaka, da smo mi, ne znam, u stvari režimska stranka, da smo mi u stvari ovo ili ono, da, i tako da. Ja sam zbog toga, između ostalog, pošto ja u nekoliko navrata pokušavao da se povučem sa čela stranke, prvi put je bilo oktobra 2000. godine, jer kad smo srušili Miloševića, sam ja rekao mu, što bi rekli, ono zašto sam ušao u politiku je urađeno sad, i te dalje sami. Nemoj sad treba ovo ili ono šta. Pa sam onda hteo posle mandata ovoga u Skupštini Vojvodine da to uradim, pa su onda ubili Zorana, pa onda ne možeš. Pa onda nismo ušli u parlament zato što je tadašnje rukovodstvo Demokratske stranke to organizovalo, da nas saseče. Pa nismo ušli u parlament. Pa onda je trebalo vratiti stranku u parlament. Pa kad smo se vratili u parlament je trebalo se boriti. I tako da je tako. I jednostavno, od jedne do druge funkcije, situacije smo došli, evo, da 32 godine, 4 mjeseca i 5 dana, to tako bude. I sada smo došli do toga da stranka bude u lošem stanju. Da. Međutim, nije, pazi, što se tiče organizacije, Liga socijalnih demokrata Vojvodine... Jer tu ne osjećate neku ličnu krivicu? Apropo toga što ostavljate stranku u ličnom stranu. Naravno da ostavljam ličnu krivicu, ali je stvar u tome da treba razumjeti da je Liga infrastrukturalno, verovatno osim ovih stranaka vlasti, najorganizovanija stranka u Vojvodini. Mislim, sasvim sigurno. Gde da imamo, da pustite recimo sa kongresa jučerašnjeg snimke biste... Imali smo u vestima. E pa videli ste onda da to je to što bi rekli, to funkcioniše, to živi, nema tu šta. Međutim je poenta ta da se je... Evo ide ta slika ponovno. Pa da, mislim, taj prostor je ovaj, taj prostor ovoga politički je toliko sužen i smanjen da bukvalno kogod nije u vlasti ili nije nekakva ispostava tajkunskih interesa pa da ga plaćaju, jel? Ko nema svoje medije ili šta tako, taj u politici ima vrlo težak zadatak. I u tom smislu ja znam da je stranka u lošem stanju, ali znate kako, to vam je, imate sedam debelih i sedam mršavih krava. Dobro, ajmo malo na politiku sada. Da li će se nešto menjati? Mogu samo jedno pitanje. Ali o politici. Pa političko je. Ajde. Moram to da pitam, gospodina Čanka. Čitao sam i slušao neke vaše stavove, pripremajući se naravno za ovaj razgovor. Da li je, kad govorite o tom velikom zaokretu koji, kažete, nije bilo, da li je bilo kod vas velikih zaokreta od Čanka 90-ih do Čanka do današnjih dana? Kada govorite o Srbiji, neka ste govorili o Srbiji jako lepo, govorili ste o srpskom jeziku, o srpskom narodu, ujedinjenju, govorili ste jako lepo o Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Da li vam se tu mišljenja u međuvremenu promenila? Mislim, da li znate naša misla? Znam, mislim, na 90. godine. Znam, evo o čemu se radi. Ja sam jedan od retkih ljudi, a vi ćete naći da li ima još nekoga, ko može da potpiše sve što je ikada rekao u politici. Od 90. godine, 14. jula do danas, svaka reč koju sam izgovorio, ja stojim iza nje. Ali svaka. I to je vrlo... To je vaš poznat stav, tačno. Da, tu nema šta. Sto god sam rekao, to je to. Ono što je, mogu reći, do čega sam dorastao, dobro, to je izmena odnosa prema Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Dobro. Srpska pravoslavna crkva, ja sam je razumeo na jedan način ranije. Dobro, ste je hvalili tako? Jesam. Jesam, jer je delovala kao jedna institucija koja bi mogla da da svoj doprinos duhovnom, ne znam, ozdravljenju. Upravo što o tome i govorili. U moralnom smislu, jer pazite, hrišćanstvo je jedna vrlo plemenita suštinski ideologija, neću govorim o religijskom delu, ali kao set moralnih normi,
to je beskonačno plemenito, ljubi bližnjeg svoga kao samog sebe, ne znam, ako ti neko udari šamar, okreni mu drugi obraz, ako ti neko traži košulju, daj mu i ogrtač, kod tebe kamenom ti njega hleba, i tako dalje. Znači, u tom jednom smislu obraštanja, razumevanja, što je bilo beskonačno važno za ove prostore, ja mislim da bi to hrišćanstvo moglo da uradi neku stvar. Međutim, onda dođemo do toga da se ispostavlja da Srpska pravoslavna crkva postane generator krize na ovim prostorima. I postane kao što je odavno u komunističkoj... Na koji sad to period mislite? Sada. A sada što? I to ne samo sada. Pa Srpska pravoslavna crkva je nošenjem mošti u granicama Velike Srbije praktično inaugurisala srpske prostore, pod navodnicima, pred ratove 90. Pa dobro, a kad ste taj stav u crkvi promenili? Kad tačno? To je isto kao kad biste me pitali kad si postao debeo. Dobro. Mislim, on gledaš svoje. Evo, priznajem, moje glupo pitanje. Dobro, ajde da malo da o politici pričamo. Ali, znači, bilo je zaokreta. To sam hteo da vas navedem da mi kažem. Pa evo kažemo. Da. Priznaje, samo ne može ti kaže baš trenutak. Dobro, ne mora trenutak. Vratimo se u sadašnjost. Izvoli. Većina opozicije misli isto što i vlast. Ne treba uvesti sankcije Rusiji, treba s Kosovom, ako ne može se postigne neki kompromis, zadržati status quo. Većina vlasti i opozicije skoro da deli istu politiku. A Liga je na, uslovno rečeno, gotovo sve suprotno. Kako je moguće ne iskoristiti taj prostor, jer postoje birači koji misle kao i Liga, ili ne postoje takvi birači, većina misli ovo što misli vlast i većina opozicije? Prvo, to što misli većina opozicije i vlast je nastalo po istraživanjem javnog mnenja. Napravi se istraživanje javnog mnenja, šta su vaši strahovi, šta su vaša nadanja. I onda, sve što su nadanja, obećaš da ćeš uraditi, sve što su strahovi, kažeš da ćeš se boriti protiv toga. I pošto svi imaju ista istraživanja, da su im isti programi. Nema šta. Zato što je to sve od A do Š neiskreno. Jer politika, po mom viđanju, nije samo slediti glas naroda, nego i voditi, jer si se angažovao na tome da kolektivni interes artikulišeš i sprovedeš. Kolektivni interes, a ne privatne džepove. To je bitna razlika. Druga stvar, pošto svi rade taj, i po tom istom principu, kao sam rekao, znači naprave istraživanje javnog mnenja i tako formiraju svoj program, da li je izborni ili ovakav, onakav, jednostavno imaš potpuno identičnu priču. S tim što pokušavaju da se pred vlasti pokažu kao oštriji u tome što vlast i onako radi. Niko nikad nije pobedio nacionalističku vlast sa više nacionalizmu. Ili populističku sa više populizmu. To ne bio. To ne bio. I upravo zbog toga Liga je prokazana kao da smo ovakvi, onakvi, šta. Ali, za ove građane o kojima ti govoriš, o koji bi mogli biti biračko telo Lige socijaldemokrata Vojvodine, njima je namenjena ta propaganda, oni su Vučićevi, pa to je taj članak, to đubredo najobičnije. To on sve tajno iza leđa radi, izdaje svoju zemlju. A ko to kaže? A opozicija, čoveč. Opozicija. To je meni jasno, čoveč, a tebi nije. Ne, kad sam, ima raznih, ima opozicija koja misli isto što i vlast, to je većina opozicije, ima mali deo opozicije koji ne misli što i vlast. Ali taj mali deo, manji deo, oni nas mrze iz konkurentskih razloga. Zato što oni nekako vide sebe upravo u tom delu i sve što je... A oni hoće da pokupe to. Sad ste im dali šansu kad kažete da je stranku ostavljati u lošim odnosima. Pa vidite, nije u lošim odnosima, ne u lošem stanju. U lošem stanju, izvinite. Ali je ta, kad je Liga u lošem stanju, mi smo za njih red teptovski vitezova. Mislim, to apsolutno... I tada, hoćete da kažete. Pa i tada, pa u lošem stanju u odnosu na kako je bilo. Ali u apsolutnim koordinatama, mi smo, kao kažem, najorganizovanija stranka koja postoji od ovih opozicijalnih stranaka. Jer ako će neko da me ubedi da je, ne znam, ovi što su sada ušli u parlament, ne znam, od
Jeremića i, ne znam, Boška Obradovića, ove žene Milice, i toga svega, da je to neka opcija koja će nešto da uradi. Ma nema veze, to je najprimitivniji i jeftiniji populizam. Gde se to kao, ma ne, ovo je sve izdaja, ovo je sve nešto držne. Ali oni misle isto što i vlast, kad je u pitanju odnos prema Kosovu, prema Rusiji i tako dalje. Iz nekog razloga kažu da su ovi izdajnici na vlasti, ali ostavimo to. A to je sve za svaki zaučaj. Ne ulazimo to. Nisu oni samo oni ušli, nego ušli su i Đilasovi. Tako je. Ja mislim da gospodin Čanak zna da oni isto tako vrlo rado bi razmenili neke stavove sa vama. Ovako javno na televiziju. Upravo ovi ljudi o koje se pomenuo gospodin Čanak. Ja sam otvoren za svaku razmenu stava, jer je suština ta. Politika se ne meri namerom, nego se meri rezultatom. Ja ne sumnjam da su mnogi ljudi imali časne namere u politici, a da iza tih časnih namera su bili katastrofalni rezultati. I za 32 godine Lige socijaldemokrata Vojvodine ne stoji ni jedna spaljena kuća, ni jedan proteran čovek, ni jedno ubistvo, ni jedna nesreća. Za 32 godine. A kada pogledate neke druge stranke, od Srpske radikalne stranke pa nadalje, iza njih stoje zgarišta, groblja, držine, da i tako. I uzbog toga, ja isto to, potpuno jasno gde šta vodi. Ali ne glasaju ljudi o tome. Ljudi glasaju kako će im život biti bolji sutra i tako dalje. A ne šta je bilo pre 30 godina. Ljudi glasaju iz svojih, uvek, evo za ovih 30 koji su glasali, zbog svojih frustracija. Zbog svoje frustracije, gde je, kao što je bilo sve fokusirano na Miloševića u jednom trenutku, gde je on to dobrim delom zaslužio, ali u svakom slučaju, kao što je sve bilo fokusirano na njega, i dole Milošević je bilo mantra na koji se moglo sve, na koje je DOS došao na vlast, onda je bilo sve nevalja kod DOS-a, pa sve nevalja kod, ne znam, Koštunice, pa sve nevalja ovde, sve nevalja onde. Došli smo do toga da je ta frustracija sada kod Vučića, od Vučića goreg nema. Dole Vučić, Vučić je ono, i kogod ne urliče Vučić u pederu, taj je sumnjiv. Kad ste pomenuli Vučića, ajte da malo pričamo, odnosno da vas pitamo. Evo, Vesić reče da je Vučić ugrožen kao Vučić. Uđeš mi, jeste ga vi ovo vaspitali? Da mi ulazi u pitanje? Ne. To su oni od vas naučili. A on od mene, ne. A vi ste stariji, pa ne. Pa malo stariji. Hteo sam da vas pitam. Gledao sam kako je izgledao RTS kad si ti tamo bio šef, pa tako se razgovaralo. Sjećam se Mila Štula, kaže da Vuk Drašković ima... Jeste, ajde, ponovim sa želom. To nije priča za gospodina Čanka. On je to šta je mislio Mili Štuli uradio sa onim satom. Pomenuo je Vučića i odmah. Jeste, jesam u pravu. Tako je. Pomenuo je Vučića i odmah ti je došlo pitanje na pamet. Ne, nije mi došlo pitanje na pamet, nego treba i tebi da dođe na pamet to pitanje. A to je bezbednost. Da, Vučićeva. Bezbednost Vučićeva, vi ste u jednoj od naših emisija, sećate se, gostovali kada ste govorili isto da na neki način o bezbednosti, o pretnjama koje predsjedniku dolaze iz Rusije, koje dolaze iz Republike Srpske, ako se ne varam, koje dolaze svojevremeno, pominjali ste Dodika i tako dalje. Sad zna smo i od kriminalaca. Kako sad ocenjujete ovo posljednje što se dešavalo, neću da pominjem čiji klanovi, znate na koga misli. Kako procenjujete što su uhapšeni ljudi, što je dokazano da je neko, eto, pokušao da ubije i dete od jednog predsednika? Pa ja sam lepo govorio tada. Da. Ovo je znak starenja. Kad kažeš govorio sam ja, znaš. Pa zbog toga što je to prirodno, kako kažem, zakonomeran proces. Aleksandar Vučić je predsednik Republike Srbije izabran na legitimnim izborima. To je tako. Šta ja mislim o njemu kao političaru i politici koju vodi, ostavimo to trenutno na stranu. Tako je. Ali, potpuno je jasno da se on trenutno nalazi između Čekića i Nakovnja, da može da bira ili evropske pare i evropska perspektiva, ili ruski metak. To je otprilike priča. Znači, to toliko zvuči surovo da je to neverovatno. A šta, politika je, ne znam, možete to reći Ivanu Stamboliću, recimo. Ma nemojte sad.
Oliveru Ivanoviću, Ivanu Stamboliću. Meni zaista ne bi trebalo to da govoriti. Ne, ja vam to govorim. Zoranu Đinđiću. U to vreme nisam bio, da tako kažem, ni na vlasti, ni ništa. Oste osetljivi. Pa nisam osetljivi. Dobro, po meni i Oliveru Ivanoviću, Zorana Đinđića. Evo, Oliver Ivanović, Zoran Đinđić. Isto nema veze sa mnom. Pa kako je rekao s tobom da ima veze sa mnom? Šta ti je, bre? Ne, ali lepo ste se okrenuli prema meni pa rekli Ivan Stambolić. Pa jeste me vi pitali? Pa u koga da gledam? Nisam vas pitao za Stambolića, izvinite, molim se. Stani. Hteo sam da kažem. Izvolite, izvinite. Nisam Milorad reagovao na njegovu reč metak. Vi ste rekli da je grubo, a ja vam kažem da politika ovdje nikad nije bila nežna. Samo sam to hteo da kažem. Dobro, to razumijem. Su ljudi gubili glave onoliko. Kao što sada u Rusiji ljudi gube glave svaki dan. Govorimo o Putinovom okruženju, ne pričam o Ukrajini, to je što se tamo događa, ratni zločin. Ja sam spitao za Vučićevo okruženje. A ja vam govorim o Vučiću. Ja sam i rekao da Vučić je, naravno, njega Rusi hoće da ubiju zato što im smeta. Smeta im jer bi njima treba proksi država kao što je, ne znam, su napravili od Dodika svoju marionetu ovde, koja služi tome da destabilizuje Bosnu i Hercegovinu, da napravi od svega toga neki haos, da bi na osnovu toga mogli da odvrate pažnju od sve onoga što događa u Ukrajini. Dakle, Vučić nije marioneta. Ne. Vučić nije marioneta. Putina. On, ne, nije. Mada to ovako izgleda od spolja. Međutim, je on pod takvim pritiscima da vrlo često radi stvari koje mora da bi preživao. Recimo, evo primjer jedan, kupovina ruskog oružja. To je čisto, kako to kažu u Novom Sadu, prodavanje cigle. Znate šta je prodavanje cigle? Znam šta je prodavanje cigle. To je kada vas ileđi uvate u parku, pa vam prodaju ciglu za sve pare koje imate, ali morate da je nosite do kuće. Dakle, njemu on proda avione koji ne lete i oružje koje, protiv avionsku odbranu koja, kao što smo vidjeli, ne funkcioniše, ali za to naplati silne pare. Onda, recimo, ne znam, nije Vučić prvi, pre njega je NIS dat u vreme Sadice i Koštunice za tepsiju ribe. Za manje para nego što se za jednu godinu izvadi nafte u Vojvodini. Opet ste otišli u digresiju. Ne, nije digresija. Ti si ga pitao za Vučića, odgovorio. Znam se ga pitao, nemoj tumačiš moje pitanje, gubimo vreme na tome. Govorim da Vučić nije marioneta Kremlja, ali postupa pod pritiscima vrlo često u skladu sa interesima Kremlja, jer i zbog toga što nije marioneta, ovi će očito da ga se reše. Ukoliko se okrene prema zapadu, a sada je već pitanje sedenja na dve stolice završeno kao tema, ako se okrene zapadu, ubiće ga da što se okrene od zapadu. Ako se ne okrene zapadu, nego Rusiji, onda će ga ubiti jer je nepouzdan. Ja ne mogu to da shvatim, to što pričate, gospodine Čanak. Ja se naježim kad čujem da vi tako slobodno kažete ubiće ga zbog toga. Da li je moguće da smo mi došli kao Srbija i kao država u situaciju... Pa nismo mi, nego Rusija je došla. Pa dobro, da nam treba... Nismo mi krivi tu ništa. Kako onda rade naše službe ako ne možemo da zaštitimo predsjednika? Legitimno pitanje. Naše službe su izbušene kao sir zato što nije bilo pretresanja čitavog bezbednostnog aparata posle 5. oktobra. Ja sam insistirao na tome da se otpuste svi, kompletna služba, znači i tajna i ovo, i da se primaju jedan po jedan nazad uz proveru. Međutim, onda je bilo, ne znam, to je bio čuveni slogan koji su jedan deo DOS-a imao, čuvajmo službu. Dobro, i legalizam i tako dalje. Pri kraju smo, Nenade. Da li očekuješ nešto, neko rešenje ove situacije napete na Kosovu? Misliš na susret Kurti? Mislim o sljedećih nekoliko dana. Ja mogu reći samo jedno. To na Kosovu je bura u čaši vode. To nema nikakve veze sa bilo kakvim napetošću. To je sve isfingirano. Kako? Pa napustili institucije, pominju se neke oružane... Napuštene institucije? Na severu. Napuštene institucije. A onda ti što su napustili institucije dođu pa polože zakletvu u skupu parlamentu Kosova. To su poslanici. I dobiju pare. Čekaj. Dobro, govorimo o gradonačelnicima. I to su zakoni državi na to. To su priče za malo. Ti očekuješ da će to da se spiri? Šta? Ma to nema veze, čovječe. To služi samo da se otkloni pažnja od poskupljenja ovde i od svega što se događa sa hiperinflacijom, koja je planetarna. Pazite, nismo mi tu izuzeti.
ali to su ljudi, bre, odu u radnju i odmah vide da je sve duplo skuplje nego pre samo dva nedelje. Pa ko je to, ste upravo? E, pa, i onda treba im dati nešto zbog čega će biti zabrinuti i zaboraviti na ovo. Pa čak, to je Milošević radio vrlo uspešno. Kaži? 30 sekundi za rat u Ukrajini. Rat u Ukrajini? Da. Rat u Ukrajini se... Sastanak ovoga obaveštajaca. Tajni američki razgovor i Ankara. Je li to bitno? Pa vidi, Ukrajina je vrlo jasna stvar. U Ukrajini se brani princip da se ne može suverena država napasti oružjem bez ikakvog razloga i to u ime, ne znam, eto, odbrane, ne znam, ovoga ili onog. Ali nema, trebamo vidjeti da idemo do Ukrajine, da vidimo kako izgleda kada se zloupotrebljavaju nacionalne zajednice. Dovoljno je da se setimo da je patrijarh srpski govorio da je položaj Srba u Crnoj Gori gori nego što je bio u NDH. Mislim da se pokajao zbog te izjave vrlo brzo. Nenade, hvala ti na gostovanju.